Evo ovako, sa mnom je danas Jelena Subotički-Berar. Jelena je moja stvarno draga koleginica koja ima neverovatno iskustvo u HR-u, jer je ona tokom više od 15 godina radila i bila na rukovodilačkim pozicijama u HR-u. Radila je na dizajnu, implementaciji strategija i procesa i programa i u oblastima i talent acquisitiona, learning and developmenta, employee engagementa, retentiona, total rewardsa. Znači jedno stvarno bogato i zaokruženo iskustvo u HR-u i ono što je takođe zanimljivo da je prvi deo svoje karijere provela u velikom sistemu gde je između ostalog bila uključena i u proces digitalne transformacije kroz L&D projekte i to je bilo uključena, ti projekti su obuhvatali 12 zemalja u Skandinaviji, centralnoj i istočnoj Evropi i Aziji za 35.000 zaposlenih. Znači to je onako jedan veliki, to su bili veliki stvarno obuhvatni programi. A drugi deo svoje karijere je posvetila radu u scale-up okruženju gde je onda postala Vice President of People and Change i bila je zadužena sad za strateško planiranje i praćenje implementacije HR inicijativa za 250 zaposlenih iz Evrope i Severne Amerike. Tako da je stvarno meni zanimljivo to Jelenino i obuhvatno iskustvo u smislu razumevanja različitih HR procesa i drugo u sistemima koji su dosta različiti, s jedne strane u korporaciji, s druge strane u scale-up okruženju. I Jelena će na programu strateške HR inicijative za Giliju organizaciju biti jedan od predavača i mentora i tokom tog programa Jelena onda deli stvarno svoje iskustvo u domenu dizajna i implementacije HR inicijativa u velikom i u scale-up sistemu, to jest u nekim manjim sistemima. Delit će svoje iskustva u domenu na koji način mi koristimo podatke za promovisanje, praćenje i unapređenje HR inicijativa, kako je ona to radila, i s druge strane uspešne prakse i studije slučaja do kojih je ona došla. Ono što je važno napomenuti, naročito što se tiče tih uspešnih praksi i studija slučaja, je da je Jelena SHRM Senior Certified Professional, tako da sa te strane ima i ozbiljno konceptualno iskustvo i takođe je bila na INSEAD-ovom programu Strategy Execution Program, što je važno i zbog čega nam je Jelena važan sagovornik za temu veze HR-a i senior managementa i poslovanja kompanije, zato što nam jeste tema danas, tema kako da HR postane desna ruka management timu. Tako da su sve to neki elementi koji su važni za razumevanje Jeleninog iskustva i iz perspektive iz koje Jelena priča, tako da Jelena, ono čega bih ja volela da krenem, u stvari da ti postavim prvo pitanje je, pitanje koje se tiče tog tvog iskustva vođenja HR strane digitalne transformacije za tako veliki broj zaposlenih. Mene zanima kako je izgledao taj proces i šta je bila tvoja uloga u tom multidisciplinarnom timu. Da, hvala ti na tom pitanju i meni je jako inspirativno, posebno ovih dana kada se ceo svet suočava sa jednom novom vrstom masovnog upskillovanja ljudi na planeti u domenu veštačke inteligencije. Digitalna transformacija je bila slična po nekim stvarima, ali ono što čujemo od HR futurista i HR analitičara, ovo sa veštačkom inteligencijom će biti još intenzivnije od toga, tako da mi je interesantno da se podsjećam tih vremena kada smo radili na digitalnoj transformaciji jedne velike telko kompanije, ona je tada bila među prvih 7 najvećih na svetu i shvatila je kao i ostale telekomunikacione kompanije da taj ogroman titanik od korporacije, ako ne promeni svoj kurs, udarit će u neku santu leda. Dakle, bilo je neophodno da se transformiše i iako su potrebe za transformacijom pristekle iz toga što su nastale neke nove tehnologije i toga što su korisnici promenili očekivanja, pa je kompanija onda uvodila cloud, radila na digitalnim platformama, fokusirala se na personalizovano korisničko iskustvo, uvodila digitalne kanale, prodaje i podrške. Dakle, sve su neke promene bile u različitim funkcijama organizacije,
ali je na sreću kompanija shvatila da postoji nešto što je zajedničko svim tim promenama, a to je da će ih izvesti ljudi. I samim tim što ih ljudi izvode, HR funkcija u stvari dobila značajnu ulogu u takvoj promeni i počeli smo odmah da pripremamo zaposlene 35.000 na nivou grupe i 2.000 za koje sam ja u tom trenutku bila zadužena u Srbiji i Crnoj Gori. Počeli smo da ih pripremamo za promenu mindseta u stvari, jer smo shvatili da bi došlo do usvajanja novih znanja i veština, prvo je potrebno da ljudi prihvate da je promena neophodna, da će se ona svakako desiti sa nama ili bez nas i da mi u stvari da bismo uskočili u taj voz digitalne transformacije treba da izvedemo ogroman broj promena u svemu što radimo. Neki su upoređivali taj moment sa menjanjem motora avionu dok avion leti. Aha. Tako da je bilo jako uzbudljivo i jako važan zadatak koji sam tada dobila da iz perspektive transformacije ljudskih resursa te nekako pojača i omogući digitalna transformacija cele organizacije. Tada je grupa tome pristupila, čini mi se, jako mudro, tako što je postavila čitavu transformaciju ljudskih resursa na način da to ne rade samo HR timovi, već da odmah postoji kroz funkcionalna kolaboracija. I mi ćemo i na našem programu da pričamo o tome kako se inovacije uopšte sprovode u organizacijama. Kolaboracija je tu ključna. I oni su postavili stvari tako da ja kao HR osoba sam vodila naš mali kroz funkcionalni tim koji se sastoji od meni iz HR-a, kolege iz strategije i koleginice iz internih komunikacija. Vrlo neobično za nas do tada, jer smo obično kada znamo da se treba da se desi neka promena, tipa do tada je bilo integracija Srbije i Crne Gore, te dve kompanije, nekako smo to radili unutar naših HR timova. Ali tada smo stvarno pristupili kroz funkcionalno i u tom timu smo u stvari naš zadatak je bio da iniciramo, implementiramo, podržavamo projekte koji će da omoguće takozvani digital awakening, to je ta promena mindseta. Bilo je nekih 20 do 25 projekata i mi smo ih vodili kao program. Naš zadatak je bio da, kao što kažem, da iniciramo, implementiramo, podržavamo, ali i da pružimo jednu vrstu kao kišobrana, dakle da se sve posmatra pod jednim istim okvirom, tako da top management može da ima sliku celovitu o tome koje smo sve grupe zaposlenih uključili. Da li su sve customer, odnosno employee persone uključene, da li su dovoljno svi zaposleni, svi delova organizacije uključeni u te promene mindseta, na koji način to radimo. I to je krenulo kao 20-25 projekata da bi se na kraju raširilo kao zaraza i projekat je po mnogim parametrima bio veoma uspešan. Jedan, evo, dala bih nekoliko primjera čisto da ilustrujem, jer mislim da će slične stvari biti vrlo primenjive i kada svet uđe u sledeće 3 godine na intenzivnije promene ikad u najavama vezano za veštačku inteligenciju. Jedan od tih projekata je bio u partnerstvu sa INSEAD-om. Moja tadašnja kompanija je napravila sa njima partnerstvo kojim se kreirao novi pristup liderstvu. I sad možda zamislite kada imamo 35.000 zaposlenih, 4.000 lidera za koje sada treba napraviti potpuno promenu načina upravljanja timovima, organizacijom. To je moralo da se da u ruke veoma kompetentnim ljudima i to je u tom trenutku INSEAD bio top business school. Mislim da je te godine bio stvarno pre i Harvarda i London Business School i nekih drugih. Profesor Nathan Furr je, imala sam čast i sreću da sarađujem sa njim, on je svoj metod kako promeniti liderstvo u kompaniji zasnovao na istraživanjima koje je radio još sa čuvenim Claytonom Christensenom, tako što su intervjuisali Ilona Muska, Billa Gatesa, 100 CEO-ova koji su vodili najprogresivnije kompanije u tom trenutku. Intervjuisali su ih i na osnovu toga su formirali pristup liderstvu. Tako da mi to učili, otišla sam u Parizu, INSEAD, u stvari u Fontainebleau pored Pariza, i imala sam sreće da tamo u kampusu vidim kako izgleda snimanje jednog vrhunskog online programa za edukaciju lidera. Taj program je sledeće godine osvojio i zlatnu nagradu kao najbolji program organizacionog razvoja na svetu. I to je bilo u stvari 4 nedelje online edukacije za lidere koje su onda lokalni HR-ovi mogli da
podrže kroz radionice i kroz mnogo drugih projekata. Tako smo i mi u Srbiji i Crnoj Gori radili na lokalu mnogo tih radionica, podrške, ali i raznih drugih aktivnosti. Nekako volim da kada pričam sa kolegama iz HR-a da proširujemo svoj arsenal alata koje koristimo. Mi smo tada, na primjer, u nekim prostorima napravili digitalne biblioteke, gde smo stavili Kindle uređaje, pa su ljudi tada prvi put, neki od njih sreli Kindle uređaje i videli da knjiga može tako da se čita. Organizovali smo Digital Days, gde su ljudi bili ekspozovani, na primjer, izloženi 3D printeru ili VR naočarima, što u tom trenutku nije bilo ni toliko zastupljeno, niti je bilo nama stvarno potrebno u tom trenutku telekomunikacione kompanije, ali je bilo dobro da otvara neke nove fioke u glavama, da ljudi shvataju da nove stvari ne ujedaju i da je u stvari za sve nas super da uskočimo u taj voz i ispustimo neko eksperimentisanje i nove stvari. Da. A htjela sam da te pitam što se tiče tog, recimo 4000 lidera je prošlo kroz taj program i prošli su kroz tu online edukaciju. Kakvo je bilo interesovanje i kako je, jer to je bilo dosta rano, to je bilo, da kažemo, kako nam je prekretnica COVID pandemija, kada su se svi nekako odjednom navikli da rade u online okruženju i da uče u online okruženju. Kako je bilo tada i kako ste to obezbedili da ljudi budu zainteresovani, da učestvuju, da koriste u stvari tu fenomenalnu priliku koju su dobili da budu na takvom programu? Da, pa mi smo tu primenili mnoge poznate principe učenja i razvoja, ali je bilo i nekih koje su bili prisutni, čini mi se, zahvaljujući tome što je to top business school na svetu i oni su, na primjer, veliku pažnju posvetili samoj produkciji. Profesor Furr je bio neverovatno spreman. Ja uživo, pošto sam učestvovala u snimanju, nisam mogla da verujem koliku količinu sadržaja čovek može da prezentuje na toliko dobar način, bez neke pripreme za stajkivanja, sečenja snimka. Tako da jako profesionalno urađena edukacija, a zatim uključivanje lokalnih HR-ova, tako da smo imali buy-in od početka. Meni je bilo, kažem, i sreća i čast i ponos nekako da u takvom okruženju i sama učim. I onda kada sam se vratila na lokalni nivo, i tekako sam sa svim svojim snagama radila na tome da se implementira. Tako da Net Promoter Score tog programa je bio 85, attendance, odnosno completion rate je bio 90%, s tim da nije bilo samo complete program, da sam preslušala lekcije, imali smo zadatke, imali smo kompleksne projekte koje smo morali da uradimo i da pišemo eseje da bismo mogli da prođemo to, tako da to je 90%. To je stvarno fenomenalan rezultat, Da, odličan rezultat. Usput, promena je bila sistemska. To je samo jedan primer kako smo lidere razvijali. U isto vreme, eksperti su bili identifikovani za specifične programe u okviru ekspertiza. Još tada smo radili na machine learningu, data science, slali smo ljude na online edukacije Udacity-a, na primjer, prolaze 3 meseca Python edukacije, onda odlaze u Singapur kao grupa u bootcamp gde im Google-ovi inženjeri još dorađuju tu edukaciju, još dodatno nešto uče, pa onda kada se vrate su koliko toliko osposobljeni da krenu sa nekim drugačijim pristupom radu. I još mnogo nekih drugih aktivnosti i programa. To hoću da kažem da je nekako bitno da kad se takva transformacija dešava, kao što nam sada ponovo sledi, je da promene i učenje ne može da ide samo top down, da se spušta, kao što smo mi krenuli, leadership edukacija od executive nivoa pa spuštanje na dole, nego smo radili i bottom up i lateralno i pokušavali da zarazimo ljude tom promenom, tako da je u nekom trenutku promene dobila svoj život i mi više nismo morali puno da radimo, nego je krenulo samo. Da, gde god da se okreneš, svuda ti je promena, u stvari svuda je prisutno. To i osjećaš da se to dešava, da nije neka izolovana inicijativa koja se provuče kroz e-mail, kroz neku komunikaciju, nego sa svih strana i tako svi zajedno. Stvarno, to je baš odličan i fenomenalan projekat u stvari. Verujem da ti je mnogo značilo da budeš deo toga i da
učestvuješ i da gledaš kako se tako neka velika Apsolutno, transformacija veliko dešava. učenje, velika Da. prilika za učenje i baš onako jedan od omiljenih projekata koje sam radila. Da, da, da. A sad me zanima, pošto je i sada sve vreme kako ti pričaš, meni je jasno kako to izgleda kada jedna velika organizacija, veliki sistem koji može da podrži i da angažuje INSEAD i da tako temeljno obučava inženjere, da ih šalje u Singapur. Znači, to je jedan veliki sistem koji može da podrži u stvari takvu vrstu promene. Kako ti je iskustvo bilo kada si iz tako velikog okruženja prešla u scale-up okruženje, koje na potpuno drugačiji način radi, i koje su ti, šta vidiš da su ti neke glavne razlike između velikog i malog i toga kako izgleda, kako je iskustvo raditi kao u HR funkciji u jednom i u drugom? Da, pa ja moram da priznam da su meni razlike bile jako velike. Ne samo zbog toga što sam u telekomunikacijama radila u kompaniji zadužena za 2000 zaposlenih u nekom trenutku, nekih godinu dana kad sam radila za globalni tim 35.000 zaposlenih, a onda došla u kompaniju koja ima 115 zaposlenih. Dakle, ne samo u tom broju zaposlenih, već iako su i telko i IT industrije u kojoj sam tada prešla, deo tech space-a, jako su velike razlike. I ja sam, eto, mislim, možda najpre na primjeru mog sopstvenog onboardinga osetila. Došla sam prvi dan u kompaniju, koleginica koja je zadužena za onboarding se razbolela tog dana. I nema kao u korporaciji neko ko može da je zameni. Prosto ja sam ostala bez svojih onboarding sesija tog dana, ali su zato tu bili moji peerovi i lider koji su sve to nadoknadili. Tako da mi je pored toga koliko su specijalizovane uloge, koliko ljudi ima, koliko infrastrukture u korporaciji u odnosu na manju kompaniju, razlika je nekako i u spremnosti ljudi da zasuču rukave i urade šta je potrebno da se uradi. Tako da u scale-up sistemu je to get the job done. I meni je to, u stvari, neko vreme mi je bilo neobično, zahvaljujući jako lepom stavu svojih kolega i lidera da mi pomognu da se onboardujem i na industriju i na manju kompaniju. Uspela sam da se adaptiram na to i onda sam i sama se nekako zarazila time get the job done. Dakle, ako nemamo neke resurse, naći ćemo se. Mada moram priznati da čak i tada kad smo u korporaciji imali mnogo resursa. Neki od tih pojedinačnih L&D programa su imali cenu u milionima eura. Mislim da je to san snova raditi na takvom projektu. Ali sa druge strane mi smo čak i tada na primjer, taj kišobran formirali na osnovu jednog McKinsey-evog članka koji smo pročitali besplatno. Nismo pročitali McKinsey-ev trening, nismo dobili nikakav njihov ekskluzivan materijal, nego smo pročitali članak i rekli nam ovo strava odgovara za našu kompaniju na lokalu da tu na taj način vodimo i samo smo pratili korake, top management bio jako zadovoljan tom strukturom. I ja sam sa takvim nekim možda i predispozicijama da se snađem u nekim situacijama i bez mnogo resursa pristupila i u scale-up okruženju. I tu mi je uvek bilo interesantno koliko su ljudi spremni na to. U mom timu je, na primjer, bilo slučajeva da u jednom trenutku koleginica koja je pravnica, HR generalist, shvatamo da rekrutment moramo da pojačamo i u roku od nedelju dana se sa njom dogovaramo da neće više biti HR generalist, baviti se radnim odnosima kao pravnica, već će postati talent acquisition partner. I to se u roku od nedelju dana sprovede. U korporaciji bismo morali da imamo neka odobrenja, proceduru, potrebu. Isto tako, koleginica koja je bila HR administrator, uključivala se kad god je neka frka oko nekih eventova, potrebna dodatna ruka, dodatna pomoć, ona se tu jako lepo uključivala, super rezultate neke postizala i kad je došlo vreme da se kompanija onako porasla i mogli smo da se bavimo više employee experience-om, na primjer, ona je krenula da se razvije u tom pravcu. Tako da spremnost ljudi da budu versatilni, da isprobaju nove stvari i da mi brzo u stvari odreagujemo na njihove želje kako da usmere svoju karijeru, a da je to u skladu sa potrebama organizacije. Da, znači ta fleksibilnost i brzina delovanja u stvari, iako nemaš mnogo resursa, ali onda svako uskače i pomaže koliko može, i sa znanjima koje ima. Da, dobro, to je stvarno, i verujem da je velika promena,
kad se tako napravi, ali eto, može i to i u stvari donositi novo iskustvo, nove pristupe, fleksibilnost, tako da, da to apsolutno jeste nešto što je vrlo korisno. A pošto si radila, imaš već toliko godina, više od 15 godina iskustva vođenja HR timova, znači rukovodilačkog iskustva u HR funkciji. Kada razmišljaš sada i o svojim timovima koje si gradila i u velikom sistemu i u manjem sistemu, šta su neki pristupi ili greške u pristupima, greške u načinu razmišljanja koje si viđala kod ljudi i koje si pokušavala da ispraviš? Znači, kad kaže kod ljudi, mislim na HR ljude, jer mi često možemo i da imamo ljude koji su sjajni HR eksperti, ali da im u nekim drugim domenima škripi znanje i da im onda to onemogućava da daju doprinos koji bi stvarno mogao da bude mnogo veći. Tako da mene zanima šta si ti primetila u tom smislu. Da, pa spomenula si da sam sertifikovala od strane SHRM, Society for Human Resource Management, tako da meni je blizak njihov model, odnosno competence framework za HR ljude. I ja to posmatram baš iz te perspektive, kao što si rekla. Nekada ljudi razviju stručnost, imaju odlična znanja, ali to nije dovoljno za uspeh jednog HR-a. Potrebno je da imaju i behavioralne kompetencije. I ja mislim da i CAPD, ATD, AIHR, sva ta velika udruženja HR-ova imaju neke svoje modele i svi imaju ta dva aspekta nekako, da je potrebno razvijati i behavioralne kompetencije osim svojih znanja i stručnosti. Među tim behavioralnim kompetencijama prema SHRM-u imamo liderske kompetencije, interpersonalne i biznis. U liderskim su etička praksa, navigacija, organizacije, u ovim interpersonalnim građenje odnosa, globalni mindset, veštine komunikacije, a u biznis kompetencijama imamo business acumen i analytical aptitude, znači neki analitički pristup. I meni u stvari taj poslednji biznis aspekt behavioralnih kompetencija nekako najznačajniji i u sopstvenom razvoju i u razvoju timova koje sam gradila, sam tu najčešće uviđala gapove. Mislim da je to možda i zbog pristupa organizacija HR-u, u smislu da nekada HR-ovi nisu ni izloženi toliko sastancima, projektima u okviru drugih funkcija i prosto nemaju priliku da bolje razumeju operacije, da nekako shvate biznis model organizacije, strategiju i slično. Bez obzira na to, nekako je odgovornost svih nas da grebemo za tim znanjima, da pokušamo da razumemo biznis stranu poslovanja. Tako da to je jedna kompetencija koju mislim da sam najčešće uviđala da je potrebno da se više razvije. A druga je analytical aptitude, sad da malo bolje objasnim u čemu se tu radi po SHRM-u, to je data analysis i donošenje odluka na osnovu podataka. Jako često čujem od kolega u HR-u da mi se bavimo ljudima, mi razumemo ljude i mi smo tu da usmerimo organizaciju kako da radi sa ljudima. Međutim, ono što i onda kao imaju otpor prema podacima, prema ciframa i slično. Ono što mi kao HR znamo o ljudima treba da budu podaci u stvari. Dakle, ne možemo zasnivati na svojim pretpostavkama i na svojim bajasima u suštini, jer i mi podložni. Nemanja je spomenuo u prošlom webinaru da je jako važno i menadžmentu da čuje podatke. I ja moram da priznam da su meni nekako najlakše implementirane bile inicijative koje su krenule od toga gde smo sada sa podacima, anticipacije gde bismo mogli da budemo ako ne uradimo ovo ili ono. I to je to kreiranje rešenja o kojem ćemo pričati i na našem programu, kreiranje zasnovano na podacima. Imali smo, na primjer, situaciju da imamo jednu osobu u talent acquisition partnera, prodaja je neverovatno porasla i shvatamo da nam je potrebno mnogo više ljudi. Mi onda uzmemo podatke koje imamo u svojim alatima,
hoću da naglasim da je jako važno da postoji higijena podataka, znači data health, data hygiene, da se oni svi vode kako treba, da se konstantno definicije, kriterijume, kategorizacije unapređuju, tako da znamo šta beležimo u sistemima i kad se administriraju ti podaci dobro, onda u ovakvom jednom trenutku, kad poraste prodaja i mi imamo šansu da u stvari scalujemo organizaciju na osnovu te prodaje i da zaposlimo još dodatnih ljudi, mi možemo da iskoristimo tu šansu jer predstavimo te podatke i meni se to desilo da smo uzeli iz recruitment funnela informacije o tome koliko nam je potrebno vremena da zaposlimo čoveka, znači od trenutka kad nam je kandidat ušao u recruitment funnel, do trenutka kada je prihvatio ponudu ili čak do trenutka kad je počeo da radi, koliko je ljudi potrebno u recruitment timu da bi se to uradilo i to ne samo talent acquisition ljudi, već i hiring manager, pa tech assessor, znači eksperti koji procenjuju tim. Dakle, kad smo ukrstili sve te podatke sa acceptance rateom, odnosno kada pošaljemo ponudu, koliko njih prihvati ponudu, sve je bilo toliko jasno na papiru da smo mi vrlo brzo kao executive team doneli odluku da nam umesto jednog rekrutera treba 5. Meni se dešavalo da kad pričam sa kolegama i HR-ovima da im nije jasno kako je to naš tim tako jako brzo porastao, baš super što kompanije daje resurse za to. Kompanije i management timovi daju resurse za ono što će pomoći ostvarenju strategije i organizacionih ciljeva. Kada smo pokazali kako to stvarno doprinosi ostvarenju strategije, lako se odobrilo zapošljavanje novih ljudi. Da. I to je stvarno odličan primer. Da, šta znači koristiti podatke i kako ih koristiš u stvari. Da bi postao pravi savjetnik management timu stvarno. Da si tu i da daješ relevantne podatke i da nemaš mnogo to što kažeš. Kad se stave podaci na papir, to postaje očigledno, nema potrebe za ubeđivanjem nikakvim, jer to može da bude nešto čega se što ljudi ne vole, da utiču, da ubeđuju, da praktično prodaju, promovišu. A zapravo kada se postave i poslože stvari da to tako izgleda. Da, to jeste stvarno i super je primer. A mene zanima, ti imaš drugačiji background od mene i ja ovo sve pričam na osnovu iskustva u manjem broju kompanija. Zanima me kako je tvoje iskustvo, šta si ti uvidela kao neke rupe u znanju ili u veštinama kod HR profesionalaca? Pa da, zato što je moja perspektiva, kao što kažeš, drugačije. S jedne strane konsultantska, znači ja kao konsultant na velikim projektima na kojima sam učestvovala, onda ulazimo u organizacije i rešavamo probleme. Meni je u stvari postalo vrlo to upečatljivo šta su te veštine koje HR-u mogu da nedostaju kada sam počela da predajem na CAPD programu. Zato što sam predavala na raznim modulima i prolazili smo kroz različite studije slučajeva gde su ljudi radili sad konkretne zadatke i onda ti u stvari tu možeš da vidiš pristup i način razmišljanja. I ono što je meni bilo onako vrlo očigledno je da u mnogo slučajeva HR profesionalci koji su bili tu nisu imali taj konsultantski pristup. Meni je bilo prirodno jer ja dolazim negde, neko me angažuje da bih rešila problem i meni je prirodno da ja sve što radim usmeravam na rešavanje tog problema, prvo na razumevanje problema, na korišćenje podataka da bih dublje istražila problem, definisala rešenje i onda pokazala zašto to i kako to može da radi i pratila neke rezultate. Tako da ta vrsta konsultantskog stava mi jeste bilo nekako upadljivo da to nedostaje. Ja sam tu da rešim odgovarajući problem. A taj konsultantski stav možda su neke, ajde kad negde pojednostavimo, sve te kompetencije o kojima si pričala su stvarno fenomenalne i mnogo važne i stvarno ljudi koji hoće da se obaveste o tome sigurno na bilo kojoj, na sajtu ovih velikih organizacija HR-a, sve koje si navela, mogu da nađu te competency frameworks koje su stvarno lepo organizovane i sve. Ono što bih ja istakla, ti si istakla taj business acumen, definitivno mnogo važno i to je nešto početna tačka koju ja vidim da moramo da imamo da bismo u stvari prvo izgradili kredibilitet u radu
sa menadžmentom da bi oni nas doživeli kao nekoga ko je relevantan sagovornik i ko može njima da pomogne da problem reši. To razumevanje poslovanja sada može da uključi razne stvari i ti si spominjala i razumevanje strategije u smislu koji su proizvodi, koji su usluge koje naša organizacija nudi. Šta je neko okruženje i kakvi su ti faktori, kako oni utiču na nas, kako je ponašanje potrošača, šta se dešava sa konkurencijom, da li se menja legislativa koja nam olakšava, otežava stvari, da li se dešavaju ti velike promene sada, AI, kako će da utiče na naš način rada i tako dalje. Koji nam je biznis model u smislu kako mi kreiramo vrednost za našeg klijenta ili našeg potrošača, šta je to što mi dajemo, kako naša organizacija meri uopšte rezultate. I sada i definitivno neće svi u HR funkciji to jednako dobro znati. Oni koji su na nekim nižim tehničkim pozicijama, oni mogu da znaju na nivou tog obaveštenosti o tome čime se mi bavimo, kako radimo, šta radimo, što ste više negde u hijerarhiji, vaše poznavanje poslovanja treba da bude dublje. Poznavanje strategije, poznavanje toga konkretnih nekih stvari koje se dešavaju na tržištu, konkretno poznavanje biznis modela i kako koji sektor u stvari kreira vrednost za klijente ili potrošače. Znači, što smo više u hijerarhiji, to treba da budemo detaljniji i da bolje poznajemo taj deo, ali ta bazično poznavanje jeste važno. I ja sad imam, tako da taj deo je nešto što bih htela da kažem da je stvarno važno. Drugo, apsolutno se slažem sa tobom, to korišćenje podataka. Efikasno sposobnost da korišćenjem podataka istražimo problem i na osnovu podataka predložimo rešenje i da u stvari postavimo sisteme meranje za praćenje implementacije i za evaluaciju naših rešenja. Znači podaci kroz ceo taj proces, to je ono što sam videla da isto postoji malo zazor jer su nekako brojevi, vuku na matematiku, pa onda to malo nekako ljude zna da uplaši. Ali suštinski ovaj primjer koji si ti dala je stvarno odličan, da se vidi koja je logika u stvari šta mi tražimo i šta pokazujemo. Znači to je druga stvar, korišćenje podataka. Treća stvar, sposobnost da stvarno koncizno komuniciramo, koncizno, jasno komuniciramo tako da utičemo na ljude koji su relevantni da usvoje naše mišljenje. Znači taj uticaj jeste neka važna stvar. I sad htela sam da kažem što se tiče ovog poslovanja, šta mi je recimo bilo zanimljivo, baš sa CAPD programa. Nekada u nekim početcima, u nekom periodu smo mi na samom programu i boga mi pred kraj programa imali ljude, dovodili ljude koji su iz biznisa, koji su iz nekih manjih firmi, tako da smo razgovarali u jednoj grupi sa CEO-om jedne IT kompanije koja je tako rasla i to je bilo pre nego što je IT sektor doživeo tako brzi rast, ali to je, ajde kažemo, bilo na nekim počecima. I šta je bila ideja? Ajde sad tu ste negde pri kraju programa, pozovemo CEO-a, oni su nam rekli šta im je problematika, ljudi su se za to pripremili i sada mi imamo kao conference call. Čujemo se, nije bio ni video call, nego je bukvalno bio conference call. I onda cela grupa funkcioniše kao grupa konsultanata koja ispituje, u stvari intervjuiše sada CEO-a da vidi, da ispita sve šta im treba. Nakon toga radi na rešavanju i davanju predloga i posle se čujemo još jednom i onda se to izlaže, prezentuje i tako dalje. U ovom slučaju je problem bio za IT kompaniju to kako naći nove ljude, da u stvari postave sistem u kom će se ljudi pronalaziti, kakav će da bude sistem selekcije i kakav će da bude sistem onboardinga. Znači ona je kao CEO prepoznala da to njima ne funkcioniše kako treba, da to treba da se uredi bolje i ovo je sada bila prilika. Ono što je meni bilo vrlo upečatljivo je da je to
iako smo mi kroz ceo program pričali o toj strateški partner, važnost razumevanja poslovanja, kada su ljudi počeli njoj da postavljaju pitanja, sva su pitanja, znači pitanja su bila usmerena na to kako pronalazite ljude, koji su vam kanali, šta vam radi, šta vam ne radi, kakvu selekciju koristite, ko vam je uključen, znači vrlo, vrlo detaljno. Niko nije pitao. To pitanje se pojavilo tek na kraju, šta vi treba da postignete. Znači, da li je to kompanija koja raste, koja negde održava nivo na kom je, prosto kakvi su sada, koji su zadaci pred vama. I kada su to pitanje postavili, ispostavilo se sada da kompanija treba da u narednih godinu dana poveća broj zaposlenih za maltene 30-40%. I sad je odjednom sve je ovo što smo ispitali donekle važno, ali odjednom se otvaraju potpuno nova pitanja. Kako ćeš ti uopšte organizovati rad kada treba da usisaš toliko veliki broj ljudi, da ceo sistem funkcioniš i da trpi, da njih u stvari, što kažeš da menjaš motor dok avion leti, kako ćeš to da postigneš. Ali je to, to je jedna ilustracija kako to može da izgleda. Da se to važno pitanje, čekaj šta mi kao biznis pokušavamo da postignemo i tek u tom kontekstu da pričamo šta ćemo mi, kako ćemo da organizujemo ovaj konkretan proces, da je to pitanje bilo tek na kraju i to kad smo nešto zapeli i onda kad je to sinulo, onda kroz nova pitanja dolaze i shvataju u stvari koji je to problem. Naprimjer, to mi je jedan primer kako je izgledalo važnost u stvari uzimanja u obzir razumevanja poslovanja. To na najbazičnijem nivou. Druga stvar, ti si pričala i odličan primjer dala vezan za korišćenje podataka. Meni je bilo otkriće potpuno kada sam ja otišla, mislim da je to bilo 2010. na edukaciju koja je dugo trajala, koja se ticala HR analitike, HR benchmarkinga. I meni je tu otkriće bilo kako ti praćenjem u stvari određenog broja, to ne mora da bude puno, možda nekih 12 nekih ključnih mera koji su finansijski pokazatelji, neki ključni pokazatelji, HR pokazatelji u smislu fluktuacije, absentizma, strukture zarade, osnovne varijabilne, beneficija, šta je bilo? Bilo je toga rekrutmenta u smislu odakle vučeš ljude, da li eksterno, da li interno. Znači, postoji neki broj tih indikatora koji kada se ukombinuju, ti dobiješ na dlanu situaciju koja postoji u organizaciji i ti možeš vrlo brzo i prvi put kada se susrećeš, i to smo mi kao konsultanti radili, ti ulaziš u kompaniju, počinješ od nečega, onda počinješ od tog ključnog niza indikatora, ti onda na osnovu toga uradiš na analizu i onda možeš da mapiraš 2, maksimum 3 ključna problema. I tebi je jasno da ne možeš sve da rešiš, ne možeš sve odjednom, moraš da postaviš prioritete i to ti pomaže u stvari da primeniš onaj Pareto princip. Da ti u stvari nađeš na kojih 20% stvari treba da se fokusiraš da bi postigla 80% rezultata. I to ti onako jako brzo da uvid. Ono što ja vidim takođe, kao što sam rekla, onda ljudi i kada i sada radimo neke studije slučajeva gde se daju podaci, gde treba uraditi analizu, zavisi, neko u tome bolji, neko slabiji, ali postoji neka vrsta zazora i straha kada se u to ulazi, ali s druge strane postoji i to otkriće, i to mi je najlepše kada vidim i kod njih ono što sam ja imala, šta ti možeš sve da zaključiš jako brzo. I u stvari ta inspiracija ljudima da vide koliko to može bude korisno i da onda sami u svojoj praksi počnu to negde da implementiraju. Znači to je nešto što mi je, što se tiče podataka, važno. I sad, ako nastavimo priču o podacima, što takođe vidim kad radim na programu i vidim puno grupa koje prolaze i puno ljudi iz različitih sektora, različitih veličina organizacija, jeste ta vrsta komunikacije u stvari koja sada treba da objedini razumevanje poslovanja, razumevanje podataka i
prezentovanje predloga koje mi imamo za rešavanje problema. I sad i tu imam primer kako to može da funkcioniše. Na primjer, opet davno pre, ja mislim, 10 godina, imali smo jednu studiju slučaja, zato sad mogu da je prepričam, pošto je bilo davno. Studija slučaja se ticala jednog britanskog hotelskog lanca i ono što se dobije u studiji slučaja su sada podaci o broju zaposlenih po kategorijama, pa sad pošto je hotelski lanac imamo podatke o sad 10 hotela, podaci o apsentizmu u smislu broj dana koji je izgubljen zbog apsentizma u prethodne 2 godine, pa je onda bio breakdown apsentizma u smislu koji su tipovi apsentizma, šta su razlozi zašto su ljudi odsustvovali, opet sa brojem slučajeva, da li su to bila bolovanja, hitan slučaj, problem s prevozom, nisam mogao da dođem, zaboravio sam da radim smenu, znači to su sada razne kategorije, vi imate brojčana stanja, znači tako je bilo, imali smo statistike, zvanične statističke podatke za UK u smislu troškova apsentizma, nivoa apsentizma, vrsta apsentizma, da se uradi neka vrsta benchmarkinga. I sada, znači vežbamo rad sa podacima, vežbamo u stvari ukrštanje i pravljenje zaključaka na osnovu tih podataka. I dobro, ljudi rade u grupama i stvarno to se uradi vrlo lepo kada se fokusiraju. Za kratko vreme vi vidite da možete da iznedrite stvarno neke dobre uvide i dobre ideje kako ti problemi da se reše. Ali onda zadatak da se prezentuje, da se spremi prezentacija predloga za sada neke korake koje treba preduzeti, da se spremi prezentacija za top management. I opet to je ono što vidim da imamo, da se u samoj prezentaciji ljudi fokusiraju na samu analizu, same podatke, da pokažu šta su otkrili, šta su videli, da pokažu tabele i sve to, detalje u stvari analize, a ono što mi tražimo i što hoćemo i gde možemo najviše efekta da imamo je da krenemo od toga šta nam je šira slika i šta je ono što management tim zanima. U ovom slučaju, da kažemo, ako uzmemo situaciju koju imamo na tržištu, koja je takva da imamo 2 važna hotelska lanca, jedan iz Nemačke, jedan iz Francuske, koji nam ulaze na tržište, da imamo podatke da investitor iz Azije kupuje male hotele, male porodične hotele u Britaniji i on planira da napravi svoj lanac hotela, uzimajući u obzir da nam je niska nezaposlenost, da je nezaposlenost 5%, da imamo podatke o padu broja noćenja u Britaniji, mi ne možemo da dozvolimo u stvari da imamo u toj situaciji gde jača konkurencija, smanjuje se potražnja za našim uslugama, mi ne smemo sebi da dozvolimo da imamo zaposlene koji su nemotivisani, neangažovani, na šta se apsentizam u ovom slučaju odnosio. I apsentizam često bude slika i prilika nivoa angažovanja i nivoa motivisanosti. Ne mora bude samo to, ali u ovom slučaju jeste. Znači, to je ono od čega krećemo. Ovo se dešava i u tom kontekstu je apsentizam važan zato što on znači to i to. I kažemo, mi ne možemo sebi da dozvolimo takvu situaciju zato što to direktno utiče na kvalitet usluge koju pružamo u ovim uslovima, povećava nam jako trošak poslovanja u uslovima u kojima moramo vrlo da budemo obazrivi na koji način ćemo upravljati svojim resursima, jer je situacija takva da će nas stežu sa svih strana. I treća stvar, naši zaposleni, tako nemotivisani, nelojalni, će za 50 funti veću platu preći kod konkurencije, a vi nemate odakle ljude da izvlačite zato što je nezaposlenost niska. Da. To je nekako postavka i onda naš predlog je 1, 2, 3 vrlo kratko, jer to će postići 1, 2, 3, a ti predlozi su rezultat naše analize i evo možemo da vam pokažemo detalje analize, ali taj mi je deo bio zanimljiv. Svi u stvari to je onako, Nemanja je o tome pričao, jer mi kad uzmemo nešto da radimo, mi se time bavimo, imamo utisak da je neko drugi u našoj glavi
I valjda zato što smo se time toliko dugo bavili, razvijemo emotivni odnos i onda se bavimo detaljima, podacima, pokazujemo neke grafikone, a menadžmentu to ništa ne znači. Tako da taj način kako ćemo prezentovati te podatke u kontekstu onoga što menadžment zanima, to mi je apsolutno prostor za rad, a koji u stvari kombinuje business acumen, rad sa podacima i prezentovanje. U stvari, i pričali smo i o data storytellingu i na to se oslanja, ali prosto neka osnovna pravila prezentacije. To mi je recimo baš te 3 ključne stvari su mi važne. Ono što sam ja sad htela da pitam tebe, kada pričamo o implementaciji inicijativa, ja vrlo često opet kada i na programima i kada radim ovako sa HR-om na projektima, vidim da postoji poprilično veliki izazov u smislu motivisanja menadžera da se uključe, motivisani zaposlenih, zato što su umorni, zato što često ide dosta nekih inicijativa paralelno i to jeste problem. Mi možemo da imamo odlične ideje, odlične inicijative, ali kako ih implementirati? I ono što mene zanima, kakvo je tvoje iskustvo, šta si ti radila, šta ste vi radili da biste sprovodili u delu ono što su bile neke dobre ideje? Da. Mnogo HR inicijativa ima kao važnu komponentu promenu i samim tim change management veštine upravljanja promenama tu dolaze do izražaja. Imala sam sreće da prođem edukacije London Business School-a, Boston Consulting grupe, Strategic and Norwegian Business School, znači nekih top business školi i consulting kuće o tome kako se sprovode promene u organizacijama. I ja sam nekako štreberski onda pristupala tome, to što sam naučila na obukama, to sam i koristila u svim promenama dalje za koje sam ja bila odgovorna. Mogla sam nekada, na primjer, sa timom u brainstormingu krenemo da planiramo kako ćemo da radimo, ne znam, na adaptaciji nekog HR alata, na primjer, ili neke druge veće promene. Ali obično kad sam sama sa sobom i radim malo refleksiju kako je to sve išlo, osvrnem se na Kotera, Levina, Clouds of Meaning, neke druge modele. Nisam fan ni jednog posebno, već nekako mislim da svi nude po nešto korisno i onda kao kroz neku checklistu prođem samo da vidim da li smo obuhvatili sve što treba. Posle mnogo sprovedenih promena i transformacija, mislim da već napamet nekako znam na šta sve treba obratiti pažnju, ali i dalje mi je korisno da pogledam neke svoje skripte sa treninga i da vidim da li smo sve stvarno obuhvatili. Kad se tako planira, mora da se pivotira. Meni je to nekako najbitnije. Dakle, po nekom od principa treba uključiti sve stakeholdere od početka, napraviti guiding coalition i kritični broj ljudi, change agenti, influencere, neformalni, sve je to tu i sve mi to uradimo, ali onda dođe do toga da zaposleni sami formiraju šta je za njih ta promena. Znači oni sami formiraju smisao promene za njih, počinju da pričaju o tome i to kao da se dešava nekako u paraleli sa menadžmentom koji pokušava da sprovede promenu. Iz tog razloga mislim da ne možemo da radimo nešto mnogo protiv toga. To je u prirodi poslovanja. Uvek ima mnogo intervenišaćih varijabli, mnogo nekih unutrašnjih i spoljašnjih uslova i uticaja koji utiču na to da nikada promenu ne možemo baš cakom pakom da isplaniramo do poslednjih detalja da se to stvarno sve tako izvede. Nego treba računati sa tim da će biti promena i onda je pivotiranje, ne držati se onog prvog plana, već menjati plan u skladu sa tim šta nailazi. I nekako je ključno da se ljudi zaraze. Kada krenu da formiraju smisao promene koji je, dešavalo se nekad da oni to i drugačije vide od onoga kako je menadžment predstavio, ali kada pogledamo, to njihovo viđenje je sasvim u redu. U redu, da. Legitimno, da. Strategije, a u isto vreme zadovoljava neke potrebe za karijernim razvojem zaposlenim, tih kako oni vide kulturu, organizaciju i sl. Tako da sam imala i neke situacije da, na primjer, provodimo transformaciju i u jednom trenutku izlazim iz trening sale, prolazim kroz drugu trening salu i vidim koleginicu koja je testirala jedan naš kurs
kako drži taj kurs svojim kolegama i meni kao nekome ko je u L&D-u se pre svega razvijao, odmah kao kaskadiranje treninga, nekako nisam nikada volala kaskadiranje treninga, to je ono u smislu da prođem trening veština komunikacije i dopadne mi se, vidim da je meni to baš korisno i onda ga ja izvedem za drugi, da bi njima bilo korisno. Međutim, ja da bih izvela trening veština komunikacije, treba da o komunikaciji imam mnogo više znanja i veština. Nije dovoljno što sam prošla jedan trening. Tako da, mene taj moment kad sam videla koleginicu koja je testirala kurs, da sada drži nešto o tom kursu, na moment sam zastala, da li je kaskadiranje, sam shvatila, nije se predstavila kao ekspert za oblast, nego je rekla, vidite, ljudi, ima jedna nova stvar, jako je nama potrebna u njihovoj funkciji, ja čak nisam videla iz njihove perspektive kako to njima znači, taj program, i rekla je, ja sam testirala kurs i prošla sam, dopada mi se za nas, pročitala sam umeđu vremenu ovu knjigu, hajde i vi svi da pročitate tu knjigu i hajmo mi sada da se organizujemo. To je jedna odlična inicijativa ima i ja sam to nekako podržala i dala im vetar u leđa i dodatne resurse da oni stvarno urade. U pitanju je bilo primjena design thinkinga u smislu da odu i testiraju brzo sa korisnicima, što je bilo nezamislivo u nekim trenucima u telekomunikacijama, da se teorijska hipoteza direktno ispred kioska testira sa korisnicima. Oni su to radili i to je bilo odlično da brzo uče u stvari o onome što se razvijali. Tako da, to je zaraza koja kad nastane, promena sama živi, ide u nekom odličnom pravcu. S druge strane, spomenula bih i neke negativne promene. Za 17 godina svoje HR karijere sam imala i tih situacija da se planira otpuštanje zaposlenih ili da se ukidaju povišice ili bonusi ili tako neke promene koje zaposleni doživljavaju kao negativne. U takvim slučajevima moje učenje je da ljudi jako cene što raniju transparentnost. Dakle, što ranije dati informacije koje se mogu dati i postoji neki princip honesty and hope, kao 2H, dakle iskreno, ali uvek mora i nada da bude tu. Radimo sa ljudima i ljudi kada živimo u vaka svetu, a živimo i sve će više taj svet biti vaka, odnosno promenljivi i nekako ne možemo lako da ga razumemo. Odgovornost HR-a je i da pomogne ljudima da prevladaju te neke teške momente u organizaciji i zbog toga uvek treba da postoji to hope, ali da to bude jedan zdrav optimizam, zdrav, zasnovan na informacijama, na činjenicama. H nije hype, nego hope, u tom smislu da ono što vidimo kao mogućnost i šansu za organizaciju na kojoj management sada radi, da se to u stvari izloži zaposlenima. Tako da iskrenost, transparentnost, ljudi cene, jesmo mi svi ljudi podložni nekom, nismo po prirodi, nismo objektivni, subjektivni smo i podložni smo bajasima, ali kada se izlože činjenice na dobar način, ljudi mogu da razumeju. Jeste, i smanjuješ prostor, ljudi imaju potrebu za informacijom, ako im ne daš ti informaciju, oni će izmišljati informacije, onda su glasine i sve, da, onda barem da daš koliko možeš, da smanjiš prostor za popunjavanje tih praznina koje oni osjećaju da postoji. Da, jeste. Da, znači, suštinski posmatranje inicijativa kroz change management modele, posmatranje i onda korišćenje modela da imaš check listu, da praktično vidiš šta je važno i da budeš sigurna da si sve važne stvari pokrila. Znači, to je s jedne strane i s druge strane prepoznavanje i razumevanje da plan nikad neće 100% biti proveden tako kako jeste i fleksibilnost da se stvari menjaju u hodu da bi se prilagodilo i da znaš gde treba da stigneš, pa onda ako malo skreneš s puta, malo s ove, malo s one strane, ali da budeš otvorena za to, što kažeš. I uvek, iako postoji ta promenljivost i pivotiranje, treba krenuti od postavljenih mernih indikatora uspeha. Kako ćemo mi znati da je, na primjer, usvajanje neke aplikacije, nekog alata dobro prošlo? Kako ćemo to meriti? Koje procente očekujemo? Kako idemo ka tim procentima i tako dalje?
To je važno postaviti, ako nešto krene drugačije, opet u nekom forumu i diskusiji može i to da se menja, ali je važno da te promene budu informisane odluke. Jeste. I da one postoje i da ti, ako ti put do njih bude malo drugačiji, da ti ipak možeš taj put da evaluiraš jedan ili drugi. Da, a u krajnjoj liniji da promeniš indikatore, ali da to bude nešto što je dogovoreno. A kako je tvoje iskustvo opet iz te oblasti? Da, meni iskustvo, ja bih se preosvrnula, tvoje je bilo vrlo taktički zato što si sprovodila promene na takav način. Meni je možda više iskustvo u smislu pripreme terena da ti možeš da radiš sa menadžerima i da oni učestvuju u tome što se kreiraju kao neke inicijative. Znači, meni je više, kada ja razmišljam o tome, više bih pokrila tu stranu kako izgraditi kredibilitet neki, tako da te shvate kao ozbiljnog sagovornika i da su onda ljudi spremni mnogo da sarađuju i učestvuju u nečemu što ti vodiš, iako je to uvek kolaborativno, ali prosto da, koju težinu imaš i koji kredibilitet imaš. Ono što je moje iskustvo, recimo uvek postoji naravno taj neki jaz ili razdor između menadžmenta, između line menadžera i HR-a i u smislu da menadžeri mogu da doživljavaju HR kao nekoga koji im nameće stvari koje njima nisu potrebne, koji im odlače pažnju od onoga što je stvarno važno, a s druge strane HR da se žali na to kako menadžeri ne sarađuju, ne preuzimaju odgovornost i tako. Tako da tu postoji uvek i tu je stalno priča o tome kako sad sa menadžerima, a menadžeri jesu ključni ako je HR neko ko je konsultant i daje rešenja, dizajnira rešenja i dizajnira plan implementacije, ko će to da uradi, to će uraditi menadžeri zaposleni i zato ta saradnja mora da postoji. Ono što sam primetila je da često, naravno, apsolutno polazimo od toga da koliko HR može da uradi onoliko koliko dobije prostora i u nekim organizacijama u kojima za pitanja HR-a nema nikakvog razumevanja na nivou senior managementa, na nivou CEO-a, vlasnika. Ako oni ne vide značaj toga, vi imate jako malo prostora da nešto uradite. Međutim, u mnogo slučajeva nije baš tako ekstremna situacija, znači to je kontinuum nekog razumevanja važnosti HR pitanja. I ono što sam viđala u nekim tamo gde nije tako ekstremno loša situacija, viđala sam da HR ima manevarskog prostora zato što sam viđala da u situacijama kada se promeni HR osoba na istoj poziciji, do juče je bila jedna, sada je došla druga, iako je prethodna imala vrlo malo moći i malo toga mogla da uradi, naredna se izbori da ostvari mnogo veći uticaj i izbori se za veći kredibilitet. Znači, iako je kontekst isti, iako su ljudi isti, menadžment isti, to kako postoji taj neki prostor u kome mi kao pojedinci možemo da izborimo prostor za sebe. Znači, to je ono što mislim da je važno da se razume, da postoji, da imamo pod kontrolom te stvari. Znači, nije nešto što nam je dato i iz čega ne možemo da izađemo. I mislim da je u tom smislu važno da se HR stvarno pozicionira kao ekspert za ponašanje ljudi u organizaciji, za načine na koje na to ponašanje može da se utiče. Jer u tom smislu postoji ozbiljna literatura, ozbiljna istraživanja, ozbiljni podaci. Znači, postoji jedna ozbiljna profesija. I mislim da ljudi koji su na funkciji HR-a treba da se služe tim znanjima da bi u stvari podigli svoj kredibilitet i kredibilitet cele te funkcije u organizaciji. Jer možete da imate ono što takođe mogu da vidim, ako vi se pozicionirate kao HR i ne doživljavate ni sami HR kao profesiju iza koje stoji ozbiljno istraživanje, nego imate utisak da svako ko ima
iskustvo u radu sa ljudima može da radi HR i vi, ako taj neko ima više iskustva od vas, vi se nekako osjećate lošiji, slabiji od te osobe i prepuštate njima prostor da oni nameću narativ. Mislim da je ta pozicija u stvari loša. Da mi prvi razumemo i istražimo šta to stoji iza, a to je opet razumevanje literature, razumevanje podataka i da sa tog aspekta ozbiljne stručnjačke ekspertize možemo da kažemo ovo je ovako, ovi podaci to pokazuju, to se radi na takav način, uzroci apsentizma su obično ovi, rešavaju se obično ovako. Znači, sa jedne ozbiljne ekspertske pozicije da mi nastupimo. Mislim da je taj deo važan, a da ne dozvoljavamo da sada svako ko je malo nešto stekao neko iskustvo, ovako šac metodom šta radi, šta ne radi, da ga doživljavamo kao da smo na istom nivou razumevanja HR-a. Mislim da je taj deo. I onda mi s tim u vezi, kada mi priznamo svoju ekspertizu i svoju poziciju kao stručnjaka ko o tome više zna nego menadžeri, mi onda možemo da crpimo i hrabrost da budemo tu da se konfrontiramo u situacijama kada ta konfrontacija treba da se desi. Ja imam primer kada se radi recimo performance appraisal i na performance appraisalu su bili menadžeri, HR je tu i sada priča se o zaposlenima i diskutuje se o tome kakav je kvalitet rada tih zaposlenih, ocenjuju se i tako dalje. Povela se diskusija o dve osobe koje su na istoj poziciji praktično. Jedna osoba efikasno, brzo i temeljno uradi sve što treba, u 5 sati zatvori kompjuter i izađe iz kancelarije. Druga osoba praktično po ceo dan sedi u kancelariji i preuzela je da radi neke stvari koje su sada došle do neke raspodele posla, ona je dobila da radi neka nova zaduženja. Rezultati nisu sjajni, nisu zadovoljni rezultatima, ali s jedne strane postoji to, oni vide da koliko se ona trudi jer ona ceo dan sedi u kancelariji. I sada razmišlja se i diskutuje se o njih dve, u stvari njih dve se porede i dođe se do zaključka da treba da dobiju istu ocenu. Ova zato što treba da, i to je ona neka srednja ocena, ova prva zato što jeste da radi sve perfektno, a s druge strane ne pokazuje dovoljno lojalnosti zato što se tako spakuje i u 5 ode, znači odmah čim se završi radno vreme ode, a ova druga jeste da ne postiže rezultate, ali se ona trudi i provodi vreme i kad god dođete ona je tu. Jedini komentar koji je HR imao u toj diskusiji bio je, HR se uključio u trenutku da kaže jeste, ja vidim tu osobu koja sedi po ceo dan, ja kad god dođem u kancelariju, ona je tu. Znači to je jedini doprinos koji je HR dao toj diskusiji, što je po meni stvarno nedopustivo. Jer opet se vraćam na to ko smo mi, koja je naša pozicija. Ako sam ja ekspert za to i ako iza toga stoji ozbiljno neko i znanje i istraživanje, onda je na HR-u da postavi pitanje, čekajte ljudi, šta mi ovde merimo? To, šta su nam neke vrednosti? Šta su nam kriterijumi? Kako ocenjujemo jedne, druge, treće? Daj da ocenimo jednu, da ocenimo drugu. Drugo, da obratite pažnju na činjenicu da osoba ne postiže rezultate, očigledno se muči, da se na to uopšte ne obrati pažnja. Znači, ona samo dobije neku ocenu, neće joj dati lošu ocenu, nego zbog truda, a nikakva ideja, niti ikakav plan da se ispita šta je problem i šta je toj osobi potrebno. Da li ona ne može to da postigne jer je to obim posla veliki? Da li ona nema dovoljno znanja pa treba da se obuči? Da li uopšte šta god daje, da li u tom procesu nešto škripi? Ništa. To je ostalo na nivou toga, HR nikakvu ulogu ne uzima i sada vi imate menadžere i to su situacije u kojima mogu da budu stvarno žustre rasprave, ali HR je taj koji tu treba da zauzme poziciju i da se konfrontira i da poziva na to
kako proces izgleda, čemu proces služi, šta postižemo tim procesom i da ima tu vrstu hrabrosti. Tako da je, taj mi je deo, tako da kad razmišljam o tome kako uključiti, pridobiti menadžere za inicijative, ja sad više kažem iz perspektive dugoročno neke pripreme terena kroz to ko smo mi, kakvu poziciju zauzimamo tu i koliku snagu i važnost ima naš glas. Ako se ne oglasimo u situaciju u kojoj je očigledno i mi smo najpozvaniji jer mi smo i postavili taj sistem i taj sistem i proces treba da onda nekako branimo i da njih učimo kako treba da se taj proces provodi. A ako tu zaćutimo zato što nam je neprijatno ili nismo sigurni ili mislimo da taj menadžer možda bolje zna od nas ili se plašimo da li će da nas zameri, mislim da smo tu bitku izgubili u stvari, jer njima ne mora da bude prijatno kada ih neko konfrontira, to nije prijatno, ali s druge strane vi ne morate da radite samo stvari, niti je vaš posao da radite samo ono što je prijatno, ali jeste bitno, njima ne mora bude prijatno, ali će više da cene i više će da vas cene kada vi znate i kada pokažete i kada branite tu svoju ekspertizu. Tako da mi je taj deo u stvari preuzimanja odgovornosti, branjenja toga da je to profesija ozbiljna, koja ima ceo korpus znanja iza sebe, taj deo mi je nekako baš važan. I još jedna stvar mi je važna i edukacija menadžera u smislu razumevanja šta su ti procesi upravljanja ljudima i šta su neki osnovni HR procesi. Meni je bilo jako zanimljivo kada sam radila na jednom MBA programu koji je interni MBA program za jednu baš globalnu kompaniju koja je imala rudnike zlata širom sveta i onda su po kontinentima to organizovali. MBA program je bio i jedan modul koji sam ja držala je bio to, organizaciono ponašanje i HR proces. I sada vama sede, uglavnom su to inženjeri koji su tamo, koji su u rudnicima, vrlo tehnički orijentisani, vrlo onako prizemljeni, orijentisani na podatke i to nisu uopšte otvoreni za sad neke velike fluffy priče, nego vrlo konkretno. Ono što je meni bilo jako zanimljivo kada smo došli do toga, do priče o sistemu nagrađivanja zaposlenih i kada mi pričamo o tome kada u stvari treba da razumeju principe nagrađivanja, da mi moramo da vodimo računa da ljudi budu interno pravedno nagrađeni u odnosu na to kakav je značaj njihovog posla za organizaciju, kolika je odgovornost, da to ima smisla interno, s druge strane da eksterno budete konkurenti, da vam ne bi ljudi odlazili, to je. Pa onda da razumeju koje mi imamo metode da ljude nagrađujemo, čemu služi osnovna zarada, čemu služi varijabilna, čemu služe beneficije, kako vezujemo proces ocenjivanja učinka sa rezultatima, kako se nagrađuje napredovanje u ekspertizi, kako se nagrađuje postizanje rezultata nekih konkretnih KPI-eva. Kada smo to posložili, znači oni su bili, njima su ovako bile otvorene oči, to je njima bilo strahovito važno da razumeju, bili su vrlo otvoreni, zato što su oni prvi na liniji, njih stalno, zarade su ljudi najosetljiviji, jer zarade i prvo svi radimo za novac, a s druge strane zarada je simbol statusa koji imaš, tako da se opet onako vrlo najosetljivije pitanje koje imate. I njima ljudi dolaze i pitaju zašto ovaj ima ovoliku platu, a ja imam toliku, zašto je povećanje bilo ovoliko, a nije ovoliko. I oni imaju neke podatke, ali bez razumevanja te celine, oni uopšte to nisu mogli da obrazlože. I to im je bio argument. Sada razumemo i kao zašto nam niste ranije rekli, oni imaju proces i znaju oni šta u tom svom procesu, koje kućice oni treba da popune, ali celinu nisu imali na umu. Tako da im je, mislim da je važno da oni razumeju ceo sistem, čemu to služi i mislim da onda to olakšava onda i radi sad konkretne inicijative koje mi sprovodimo kada oni imaju razumevanje celog sistema, onda razumeju kako će se ta inicijativa uklopiti. To je nešto što je stvarno
stvarno bilo bitno. I s druge strane onda mislim da je lakše voditi pregovore oko toga šta je uloga HR-a, a šta je uloga menadžera u smislu vođenja ljudi. Jer kada se razume celina, onda vi lakše možete da objasnite šta je vaš deo posla u smislu postavljanja, razumevanja, dizajniranja, procesa koji će se sprovoditi, ali da je njihova odgovornost to komuniciranje s ljudima i da je njihova odgovornost vođenja ljudi. Mislim da se lakše tako postavi kada razumeju kako ceo taj sistem funkcioniše. Jer opet mislim da je to vrlo, ako se to ne uradi kako treba, ako se ne ispregovara i ako se ne definiše jasno uloga menadžera za vođenje svojih ljudi i ta uloga da se komunicira od vrha i da bude na svim nivoima stalno, jasno i konzistentno komunicirana, vi imate ono da vam je HR back office funkcija koja i menadžeri onda se kriju i izbegavaju odgovornost i za sve što ako im dođu ljudi koji nisu zadovoljni, oni će da kažu pa to je zato što ja sam sve dao sve od sebe, ali oni iz HR-a, oni ne daju povećanje, oni ne daju promociju i u tom smislu. Tako da mislim da edukacija i u tom smislu može da pomogne, da se razgraniče dobro uloge, one nikad neće biti kristalno jasno razgraničene, ali i dalje može u tom smislu da pomogne i da onda i ta saradnja teče lakše. Kada se te osnove postave, da onda saradnja na svim nekim inicijativama ide lakše i brže nekako, uz neko međusobno poštovanje. To mi je, to su moji uvidi sa te strane. Ono što je moje poslednje pitanje za tebe, pošto znam i spomenula si na koliko si edukacija bila, spomenula si kako si sama čitala i istraživala stvari i pomenula si kako imaš vrlo štreberski pristup kada treba da se sprovedu određene stvari, da se koriste modeli koji su neki teorijski modeli. Mene zanima tvoj put i tvoj način za učenje i razvoj. Kako si ti učila i kako si se razvijala tokom svoje karijere i kako i dalje učiš, jer mislim da je to isto nešto što ljudima može bude vrlo korisno. Da. Ja verujem u oni model 70-20-10. On nije nešto posebno naučno zasnovan, ali u praksi zaista pruža dobar okvir da osiguramo da nam ništa od elementa razvoja ne nedostaje. Tako da sam imala sreće da u kompanijama pokrivam sve te stvari, a na to sam ja dodavala i svojim inicijativom neko učenje. Tako da osim edukacija koje sam dobijala, imala sam i lidere koji su bili spremni da mi prošire opseg odgovornosti i da me nekako bace u vatru. Nekad je to bilo kao osjećaj da li ja uopšte mogu, imam li ja kompetencija za ovo, ali uz, ne znam, podršku, učenje, coaching od strane lidera, nekako se sve savlada i onda kada se završi taj neki period, shvatite da u stvari sada imate još dodatnih veština, znanja i jedno lepo iskustvo. Tako da je moj razvoj išao i 70% kroz programe, projekte koji su bili izazovni. Bilo je tu i coachinga i mentoringa i formalnih koje sam dobijala u okviru nekih programa koje su kompanije organizovale, ali neformalni, kad neko prosto podržava vaš razvoj i kad god imate sastanak možda i o nečemu što nije vezano za vaš razvoj i vi učite od njega i taj neko ima želju da vam pomogne da se razvijate. I 10% edukacija. Osim ovih biznis škola i konsultantskih kuća od kojih smo učila sam mnogo i od kolega. Na primjer, imamo Project Management Office i sa kolegama sa kojima kreiram trening trenera u tom domenu, učim i o project managementu, na primjer. Pa onda investirala sam u kontinuitetu, zaista ne znam, od svoje 22. godine, investiram u svoj razvoj. Jedan deo moje zarade uvek ide na programe razvoja, tako sam i SHRM sertifikaciju investirala sebi, a trenutno prolazim kroz organizacionu transakcionu analizu, to je trogodišnja edukacija, usmjerena na to da postanem sertifikovani transakcioni analitičar.
raznovrsnost u učenju, raznovrsnost resursa, to mi je takođe važno i članstvo u HR udruženjima, organizacijama je jako korisno. Videla sam sa članovima svog tima i nekim kolegama da se dosta koriste resursi koji su subjektivni. Naprimjer, tražimo podatke o nečemu, neki benchmark i dobijemo podatke vendora HR aplikacije, na primjer. Oni su često zakrivljeni na neki način. Ne možemo da imamo potpuno poverenje da su ti rezultati tačni. Zato treba proveriti u više izvora ili u nekim izvorima koji su, trebalo bi da su objektivniji, kao što su udruženje HR-a ili istraživačke neke kuće. Tako da trudim se to da imam raznovrsne izvore, prave izvore, veliki udeo u mom razvoju je imao, na primjer, Gartner. Ja sam imala pristup kompletno resursima za HR-ove od strane Gartnera, pa se dešavalo da mi kolege kažu kako je nevjerovatno dobar, ne znam, mentorski program koji smo napravili i taj jedan je recimo bio implementiran i u mnogim kompanijama u drugim zemljama u okviru grupe i pitali su me odakle mi to, kako sam uspela to da kreiram, a u stvari je to materijal koji smo imali. Gartnera nam je to pružao i mi smo mogli to da koristimo, napravljeni za to da se implementira u organizaciji. Hoću da kažem da nekada imamo resurse koje samo ne iskoristimo. Sa malom adaptacijom, krojenjem za našu organizaciju možemo da napravimo korisne stvari. I na kraju bih spomenula da svoj razvojni plan trenutno vodim u Asani, ne moramo da imamo specijalizovane HR alate da bismo kreirali razvojne planove, a recimo istraživački deo posla radimo u Obsidianu, jednom alatu koji omogućava da ideje i koncepte koje istražujem, na primjer, u okviru jedne knjige, posle implementiram u nekoj drugoj oblasti HR-a gde takođe može da bude korisno da tu ideju i koncept. Da, zato što to stvarno jeste zanimljivo kako strukturirano to radiš praktično. Da, i struktura za svoj razvojni plan lični, bez da te iko tera, da postoji HR koji te tera da napraviš personal development plan, nego da ti imaš strukturu toga, a i s druge strane struktura u tom smislu kako ćeš koristiti različite izvore u kreiranju sada inicijativa i programa koje vodiš. Dobro, i ja mislim da to stvarno jeste vrlo korisno i odličan signal i poruka za ljude, pogotovo koji su negde mlađi, koji počinju u HR-u, da postoji dosta prostora u stvari da mi sami preuzmemo ulogu u svom razvoju, da ako nemamo sreće da smo deo neke velike kompanije koja nam pruža puno izvora, da i dalje postoje resursi do kojih možemo da dođemo, koji nisu mnogo skupi ili mogu da budu i besplatni, ali da neki plan, fokus, struktura treba da postoji da bismo gradili veštine i te kompetencije koje su nam potrebne da bismo bili dobri u svom poslu. Hvala ti puno, Jelena, na razgovoru. Mislim da je stvarno bilo vrlo korisno čuti iskustvo, čuti naučene lekcije i čuti preporuke u stvari i dobiti inspiraciju za to kako se postaviti prema svom poslu i kako graditi sebe i graditi tim i graditi neke inicijative na kojima radiš. Tako da hvala puno na razgovoru. Hvala i tebi. Hvala ti puno što si me pozvala. Bilo mi je baš zadovoljstvo da ovako razmenimo malo i na ovaj način naše iskustva i znanja koje imamo o tome.